popularni harmonikaš Ivan Radovanović proslavio je sinoć 50. rođendan u jednom prestoničkom restoranu, a žurka je trajala do kasno u noć. Slavljenik je okupio brojne pripadnike estrade, među kojima su se našli Saša Matić, Snežana Đurišić, Peđa Jovanović, Beki Bekić, Aco Pejović, Jelena Gerbec, Vanja Mijatović i naravno direktor Granda Goran Šljivić. Kako tradicija nalaže, niko nije došao praznih ruku, a pojedine kolege potrudile su se da pripreme originalna iznenađenja. Možda si stari za godinu jednu. Za mene si isti, svoj, poseban. Zauvek ostani takav kakav jesi. Hiljadu je ljudi, a Ivan je jedan. Bravo. Da, Beki, jesi to ti napisao? Ja sam ovo prepisao. Pa de, Dragan zna da piše. Beki će da udari melodiju na ovo. Šta je to, mala harmonika? Za buduće generacije moramo nešto da ostavimo i za nas. Za buduće generacije. Lepo. Da će se naći neko ko će naslediti ovo. Kao pravi domaćin, Ivan je vidno emotivan održao zdravicu i zahvalio se svima koji su došli da sa njim podele radost. Znam za jednu priču, kada samo u Srbiji možeš da imaš 50 godina, a da sam kao tek na početku. Ja se osjećam da sam na početku, da je pred nama mnogo lepih dana i trenutaka sa svima vama. Trebalo je 50 godina steći sve ove prijatelje i kolege i saradnike, ali mislim da je pred nama tek svetla budućnost. Tako bende. Gotovo da nema pevača koji se nije latio mikrofona, a ko je doveo atmosferu do usijanja, saznajte u nastavku videa. Sad za vas, Jelena Gerbec i njen novi orkestar. Samo privremeno. Srećan rođendan, šefe moj. Sve najljepše, da se nam živi zdrav. I hvala ti na svemu. Nek ti je srećan ovaj 29. rođendan i nemoj dalje da ideš, tu ostani i to tako još 50. Može, evo. Vanja i ja ti želimo stvarno sve najbolje, da si živ i zdrav i tako fin i lepo vaspitan kao što jesi, nemoj da te pokvare ove mlađi. Ivan je poželeo pesmu A što ćemo ljubav kriti, pa ćemo to jednu strofu, pa postaćemo nešto drugo. Pripalo
Ivane, srećan ti rođendan, da vas čude se mi živi još mnogo leta i godina, da ti Bog da zdravlje i sreću u tebi i tvoje porodici, svim tvojim prijateljima i tvom bendu i okruženju. Hvala ti što postojiš, ti si jedan pravi iskreni prijatelj koga ja zaista tako i doživljavam. Hvala ti što su me pozvali večeras, evo tvoje zdravlje. Hvala ti, neka ti srećan rođendan još, ajde nek bude 105. Ostao sam ovdje sam, ponoć je, nikog nema koga zna, srce mi do časku tuje, jer tvoje
komši Ivanu, čestitam ovaj jubilarni rođendan. Brate, ja sam i živi zdrav. Davna je bila 94. godina kad smo se upoznali. Ali naše prijateljstvo traje do dan danas i traje će. Da bude na živi. Živio te i mi. I sam koda majku staru. Slavlje nije moglo da prođe bez rođendanske torte koja je slavljenika potpuno oduševila.